Dobar dan svima, ministre, dobrodošli u Poresku upravu. Ovo je kontrolna soba Poreske uprave sa novim sistemom e-fiskalizacije. Koristim ovu priliku da vam se zahvalim jer ste pružili ogromnu podršku da Poreska uprava dođe do ovakvog jednog moćnog alata. Probat ćemo u najkraćem vremenskom roku da predstavimo šta je sve moguće. Ovo je nova mapa Srbije sa novim fiskalnim obveznicima koji su ušli u novu e-fiskalizaciju. Oni su obeleženi narandasto bojom, plavi su ovi koje čekamo do 1. maja da uđu. Saša Dulić će sada detaljnije da predstavi ovaj model. Hvala, direktorka. Dakle, na ovoj mapi levo vidimo klasičnu podelu Srbije po opštinama, dok je ovde direktorka već rekla šta znači plavi, a šta znači narandžaste tačkice. Znači, do ovog trenutka u Srbiji je izdato ukupno, samo da vidimo tamo, 599.000 računa od ponoći do ovog trenutka. Koji su već u novom sistemu. Do kraja ovog meseca svi treba da su u sistemu fiskalizacije i onda ćete imati svakog dana, dakle, pregled koliko se naplatilo PDV-a i koliki je promet bio. Svakog minuta. Tako je, pošto idemo u stvarno vreme. U realno vreme. Tako je. Ako možemo sad da pogledamo, i ovde imamo i grafičke prikaze onog što vidimo gore u ciframa. Dakle, vidimo da, evo onaj tamo grafikon, pokazuje kako se praktično budi Srbija. U 5 sati počinje promet i onda se svakog sata on praktično povećava. Evo sad kolega je prikazao tačku koja pokazuje 13.4. 10 sati, a broj računa je bio 133.000. Znači, ne, od 9 do 10. U tih sat vremena ukupan broj računa je bio 133.000. Neki od računa. Imate odmah informaciju koji su neispravni računi? Da, ukoliko neko naiđe na neispravan račun, on može klikom na prijavi račun da to prijavi, sve sa osnovnim podacima gde se to desilo. Sem toga, ukoliko je, recimo, na prodajnom mestu bilo nekog prekida u komunikaciji i još uvek, recimo, traje, a neki građanin baš taj račun skenira koji je dobio u tom trenutku kad je bilo prekida komunikacije kod poreskog obveznika, on će tim skeniranjem nesvesno da prenese informaciju svim onim računima koji su izdati. E, ono što mene interesuje, dakle, ajmo da pogledamo ako možemo. Dakle, imamo celu Srbiju da vidimo koliko se, recimo, u ovom trenutku pekara fiskalizovalo. Dakle, kako se krećemo mišem preko bilo koje opštine, mi dobijamo osnovne podatke vezane za tu opštinu. Čukarica, na primer, 35.369 poreskih obveznika i na 4.414 poslovnih prostora. Da ne bude zabune kako je poslovnih prostora manje od, i to ozbiljno manje od poreskih obveznika, ovo su svi poreski obveznici i oni koji nemaju veze sa maloprodajom i svi ostali. Do sad je na Čukarici, koliko sam video, 710 prodajnih objekata poslalo svoj prvi račun u novom sistemu. Znači, 710 njih je na Čukarici rastu. I to raste iz dana u dan, tako je. E sad, kad kliknemo na primjer neku opštinu, evo recimo možemo da kliknemo na Voždovac, pošto smo mi ovde sad trenutno na Voždovcu, mi ćemo na ovom drugom delu ekrana da dobijemo izdvojenu i uvećanu opštinu Voždovac. Dakle, pošto vas interesuje pekara, a pekare su po delatnosti klasifikovane u proizvodnju hleba, svežeg peciva i kolača, oni su na Voždovcu imali 828.000 dinara prometa. Tako je. Od jutra. Tako je. Dakle, ovo je u Ustaničkoj ulici obveznici fiskalizacije, narandžasti oni su koji su već u sistemu, plavi one koji očekujemo da će ući u sistem do kraja meseca. Recite mi, da li je ikad poreska uprava imala ovakav sistem kontrole? Ne, nikad sa starim sistemom ovo nije bilo moguće. On je bio veoma sam zadovoljan ovim što smo danas imali priliku da vidimo ovde u kontrolnom centru Poreske uprave, a koji je vezan za novi sistem e-fiskalizacije. Dakle, cela Srbija kao na dlanu, svi poreski obveznici, njihovi prometi u realnom vremenu, upravo ono što smo želeli da uradimo i da postignemo kako bi uveli red u sistem fiskalizacije. Upravo to ste imali danas priliku da vidite na ovom ekranu i ovde u kontrolnoj sobi Poreske uprave. Dakle, ovo je jedno moćno oružje koje će biti na raspolaganju Poreskoj upravi. Ovo je mozak cele operacije koji se zove e-fiskalizacija. Dakle, imate uvid i u promete po kategorijama, po delatnostima, po gradovima,
u pojedinim ulicama, u pojedinim blokovima zgrada. Dakle, sve ono što daje dovoljno informacija Poreskoj upravi, da nakon toga ciljano, targetirano radi terensku proveru i na takav način svoj rad učini efikasnijim i boljim, a naravno i učini boljim i efikasnijim naplatu poreza na terenu. Nama je ovaj sistem fiskalizacije veoma važan, dakle, približava se i krajnji rok do kojeg će svi obveznici imati obavezu da budu deo njega. Dakle, još 17 dana do kraja aprila meseca. Nakon toga Poreska uprava kreće i u terensku kontrolu. Ono što je za nas veoma važno, već u ovom trenutku imate oko 140.000 obveznika koji su se prijavili za novi sistem, 200.000 maloprodajnih objekata, odnosno lokacija, sve subvencije koje su došle, zahtev za sve subvencije koji je došao do nas, mi smo isplatili. Negde 130.000 obveznika je dobilo 100 evra po maloprodajnom objektu, 100 evra po fiskalnom uređaju, tako da smo i to obećanje koje smo dali ispunili. Sada ostaje samo da ovi obveznici do kraja ovog roka, dakle do kraja ovog meseca, i ispune svoju obavezu da se priključe na novi sistem i da od 1. maja imamo jednu drugačiju, ja bih rekao, i mnogo uređeniju Srbiju.